Ćao drugari, moje ime je Filip Žemlja, ovo je nova epizoda Mr. Firga podcasta. Sponzori današnjeg podcasta su Rent Car Grande, kao i obično, najpovoljniji rent car u gradu Beogradu. Sve linkove imate dole, a moj današnji gost je drugi Užičan u podcastu. Ovaj Užičan ne ide po kvizovima u periodu od 2018. do 2022. i uzeo 2 titule evropskog šampiona, 2 titule svetskog šampiona i potpisao je za Glory, najjaču, možemo slobodno reći, kickboks organizaciju na svetu. Glavom i bradom Nikola Filipović Birov. Ništa, Birov, dobro ti meni došao. Bolje te našao. Kako teku pripreme? Super. Kako se osjećaš generalno? Baš sam zadovoljan, osjećam se dobro, s tim da do pre par dana nisam imao osjećaj da radim meč uopšte. I to se Boga mi baš približio meč. Da. U stvari, generalno, ajde za početak prvo odmah da kažemo ljudima, 29.4. Glory 85, Birov je na fight kartu, to mu je debitantski meč i odmah u najjačoj organizaciji, tako da poslušajte do kraja, generalno ćemo vas podsjećati čitav podcast da to gledamo. Uglavnom, kako teku pripreme, pa... Kažem super, u dobroj sam formi, dobro se osjećam, s tim da opet kažem ti nisam imao svest u meču do pre par dana, znaš, i tek sad vizualizujem, zamišljam, ležem u krevet, već mi scene meča u glavi, pa mi skače puls, ali bit će to dobro, to je normalno, tako kako se približava takmičenje, tek onda zadnjih tih 7 dana počinje trema i kad se spremaš za put, ja mislim da je meni to najgore. Pa pazi, u svakom slučaju imaš dobre ljude oko sebe, kako se vidio, treniraš sa Stoletom dosta često, Darkom Stošićem, bio je tu i Plaza neko vreme, koliko sam video, ili si stišao do njega sad. On je ovdje bio. To tako da imaš dobru ekipu oko sebe, svakako. Verujem da te malo usmeravaju, daju neke savete, nešto. Svakako, pa bio sam do skoro u Topić timu, do pre mesec dana. I bukvalno na nagovor trenera iz Topić tima sam promenio klub. Jer, nažalost, moj trener sad ima dosta privatnih problema i ne bi mogao da me isprati i pripremi kako treba za ovaj meč, što je opet korektno od njega, znaš, da je rekao, Johnny, neću da te sputavam. Mislim da bi bilo bolje da promeniš klub, u ovom periodu stvarno ne mogu. I prešao sam u Sinđelić, tamo je trener Nikola Pavković, izuzetno iskusan, kvalitetan, posvećen trener. Imam Radeta Opačića kao glavnog sparing partnera, najboljih teškaša sa ovih prostora. Dečko je imao 5 mečeva u One Championu, od toga 4 pobjede, 4 nokauta. Brutalno. Da, baš je brutalan. Treniramo već dugo zajedno, ali da kažem, sad smo svaki dan zajedno zbog toga što smo u istom klubu, Stošić takođe dolazi u naš klub sad non stop. Mislim, Stole je tu, stalni gost u Sinđeliću, ne znam da smijem da ga nazovem gostom, zato što je inventar. Pa da, tu je kada je nastao klub, on je jedan od, nije od osnivača, ali neko koji je definitivno uticao na razvoj kluba, na rast i razvoj kluba, kao što rade bukvalno Sinđelić jednako rade, razumiješ, ekvivalentni su i klub i rade, jer klub ne bi postojao bez Radeta, on napravi ozbiljnu reklamu u tom klubu. Stalno nam dolazi Vladan Babić, moram spomenem Babića, to je kapitan bokserske reprezentacije, s njim sparingujem već 2-3 godine, treniramo zajedno, mi je mnogo pomogao da napredujem. Stalno dolazi i sad je u Sinđelić, dolazi pre i kod Topića, dolazi nam Dušan Veletić, bokser iz Bijeljine koji je samo takav kvalitet, bukvalno je, ja mislim da može da bude svetski prvak u super teškoj kategoriji u boksu. Ozbiljan potencijal, ozbiljan radnik, pravi sportista. To je neka glavna ekipa koja se vrti, da. Moram da primetim da obično je ona floskula kao teškašima najteže naći sparing partnera, ti Bogu hvala imaš. Bravo, da, pa u jednom periodu nisam imao dovoljno sparing partnera i onda smo napravili tu saradnju, hvala Bogu, moj bivši klub i ovaj sadašnji nisu imali sujetu. Niti bilo kako... To je baš važno. Tako je, da, znači treneri nisu imali problem da mi idemo iz jednog u drugi klub gdje treniramo zajedno, jer su bili svesni toga da mi ako ne sarađujemo nećemo napredovati. I hvala Bogu sad u klubu, znači, baš pričam sa Radetom pre neki dan, nemamo potrebu da otputujemo negdje, kao sad ću da idem na kamp u, ne znam, Holandiju ili, ne znam, Nemačku, da sparim, lupetam, nije ni bitno, ili ću, brate, ljudi hoće da dođu kod nas.
jer vide sa kim sparingom, ko sparingom, koliko su kvalitetni sparinzi i dolaze non stop. Kažem, dolazi jedan bokser, drugi bokser, dolaze kickbokseri od preko. Plazivat je bio ovde da bi snimio podcast za MMA institut. I još neke intervjue je davao. Međutim, odradili smo jedan trening, onako jedno lepo iskustvo, pravi sportista, dobri savjeti. Legenda. Da, ekstra. Meni, mislim, generalno on je ajde kažemo, napravio taj proboj, on je jedini onako... Skauboraca Balkana. Da, on je jedini napravio taj ozbiljan iskorak. Evo sad ideš za njim, pa opet imaš negde gde neko i da te dočeka i gde neko već ima neka dobra očekivanja s ovih prostora. Plaza tamo napravio dobru reputaciju, sa majkom je tamo, znaš, samo u Holandiji, to je ozbiljna ekipa. Ali moram da spomenu, nije samo stvar kickboksa, nego i boksa i MMA, generalno borilačkih sportova. Srbija je zadnjih par godina sustigla sve svetske sile. Što smo mogli videti, na primjer, beše svetsko je bilo sad u MMA. Poslednje je bilo evropsko. Evropsko? Da, pre toga 2 svetska za redom, jer nismo imali jedno evropsko zbog korone i pre toga još evropsko 2018. Hoću ti kažem da, znaš, nekad odeš na svetsko ili evropsko prvenstvo, pa vidiš u žebu Rusa, Ukrajinca, Belorusa, znaš, već se češeš po glavi kao ujebote, znaš, a kad vidiš Španca ili neko kao top, idem na njega, ako mi se poklopi on u žebu, ekstra, sad to više nema veze. Znaš, sad svi znaju da se vidi. Tako je, sport evoluira, internet je dostupan svima, svi mogu da skautiraju, svi uče sve brže i kažem ti, naš sport je onako dostigo jedne visoke grane, a naravno moći će još više. I vidiš da imamo borce sve više na svetskoj sceni. Sve više i sve kvalitetniji. Da, kažem ti, u svim sportovima, u boksu nikad bolji bokseri. U kickboksu vidiš Rade, Strahinja je isto popisao za Glory, Plazivac Balkana, Krnjić iz Bosne, znači to je Peteš Kaša, brate. Na istom fight cardu sad, na Glory 85, isto momak iz Bosne. Ne znam da li si upratio. Ja sad ne mogu tačno se setim imena, ali sam... To je lakša kategorija, ne? Jeste, lakše od tebe. Vidio sam da eto i on, pa sam htio da te pitam na kontu toga, ne znam da li znaš nešto o njemu, jer meni nije toliko poznat, doduše opet ja i kao neki laik o tome pričam, jer nisam čovjek koji je nužno toliko, jer pratim previše stvari, da mi razumeš. Nisam ispratio uopšte. Ja sam vidio ono i kao, delovalo mi je Iće prezime, pa kao, da nije ovaj čovjek od nas. Međutim, vidio sam da je iz Bosne i Hercegovine, što opet kažem, eto, vas dvojica predstavljate Balkan. Tako je, o tome i pričam. Ali, mislim sada da ne zvuči malo prepotentno, kao mi teškaši, znaš, ali majke mi, ja mislim da nijedan teškaš ne gleda lakše kategorije. Bez zezanja, znači mi kad a dobro, zna se da je super teška kraljevska, jel? Ne, ali okej, znaš, imaš šta da vidiš, mislim, gledamo kad je neki main event i neki dobar fight, naravno da ćeš pogledati meč, znaš, ali ovako, kad su neke tuče kao 70 kila, kao... Mislim, ružno je, ali ne znam se da. Ali, na primjer, da, opet, razmišljajući to je podcast, intervju, kako god, ljudi, kao, ti imaš bar jednu prednost, to je ne moraš da skineš kilažu. Jeste. I nemaš to hendlovanje nervoze pred meč. Što se tog dela tiče. Obično borci ističu da je to pakao. Meni se čude jer ja trudim se da vodim što više računa u klopi. I sad, eto, baš kad Plazivat, kad je bio, mi smo išli na ručak posle treninga, brate, Coca-Cola, slatko, slano, da, i generalno teškaši tako rade. Znaš, ja stvarno vodim računa o tome jer bolje se osjećam. Bolje se oporavim, pre svega, od treninga kad jedem kvalitetno i bolje spavam, jači sam na treningu, sposobniji, znaš, to je neki benefit dobre ishrane. A to, mislim, generalno kod teškaša je to benefit u smislu, obično hodaš sa kilažom s kojom ulaziš u ring. To jest, nemaš te oscilacije što je mnogo zdravije. To da ne pričamo posljedice od skidanja kila, da, to je... To je pakao, generalno. Ajde sad, napravili smo neki uvod u tim sa kojim radiš, najavili smo meč 29. opet ponavljam kao papagaj 29.4. u Rotterdamu, Glory 85. Ajde, pređemo na tvog protivnika... 29.4. 29.4. Murat Aygun. Sam dobro izgovorio. Jesi. Koliko sam ja, ajde kažem, onako opet laički gledao neke njegove mečeve, ima ih dosta na YouTube-u. Dve stvari sam primetio. 24 godine. Da, to što sam ja omašio. 14. Čovek je niži od tebe za glavu. Pa nije za glavu, to je 6-7 cm. Pa, dosta u tom. To se ono laički kaže za glavu, znaš.
Primetio sam da, sad opet ne znam, ti si verovatno pogledao manje više sve njegove meče u pripremi, ali primetio sam slabije koristi noge i da baca kombinacije 1-1-2 ili 1-2. Direkt kroše, direkt kroše. Kje si ga gledao? Gledao sam ga ovde ga je nekutirao u One Championship. Gledao si sad Kriklijom, dobro? To sam onako primetio... To je bio meč u titulu u One Championship. Tako je. To sam gledao, to je prvi meč koji sam gledao, sam kasnije vraćao ovo što je bilo i ranije. I deluje mi da je dosta onako čvrst, nabijen, baš je kao bizon. Tako, jak je, ima dobar tajming, ima veoma nezgodnu tehniku, onako ne svakidašnju. Da, atipičan je. Da, atipičan je skroz za kickboks, znači kažeš ne koristi noge, ima nekim mečevima je koristio, ali To su uglavnom low kickovi, znači ne idu tu... To neki kick, znači nisam ugrožen gore od nekih kickova, ali treba paziti na te ruke, mislim, strašno je eksplozivan i mislim da, verovatno udara jako. Nije rušio nešto preterano borce u mečevima, ali radio je sa baš ozbiljnim imenima, znači preiskusanim. To je Anderson Silva, Kababez, Kriklija, vidi, to su, znači, Zimmerman, da ti ne pričam koja je sve imena. Znači, baš ima dosta iskustva iza sebe, tu je neka njegova prednost. Ali, kažem, ima taj neki atipičan stil da uglavnom radi na kontru, da čeka da napadneš pa napada. Znači, bilo šta, samo treba nešto da baciš, da bi on bacio seriju. I sad ti si rekao 1-2, 1-1-2, ja ne bi se složio, uglavnom baca serije po 5, 6, 7 udaraca. Znaš šta sam ja sam stekao utisak. Sa Kriklijom u tom prvom meču ne može da stekneš, nije baš isto, zato što Kriklija ima 2 metra i ogroman raspon ruku i velika razga i s njim nije mogao da radi. Držao ga je konstantno, ga držao na nekoj distanci, onda je pokušao kroševom nešto da baci direkt, pa... I onda kad promaši, nema nastavka. Nema. Pogledaj, na primjer, sa Kababezom meč gde, čovjek samo čeka da krene, odradi seriju. I još jedna zanimljiva stvar je što svaki borac se kontroliše fintama. Znači, tim nekim fake udarcima, lažnim, cimanjem telom, jer ti i ja sad tučemo, borimo, i ti sad kažeš sad ću da ga udarim, ne znam, direkt kroše, low kick, na primjer. Ja uradim to, cimnem te samo malo telom, bacim ti neki fake udarac, podsvesno ti hteo ili ne, tebi mozak vraćam na početak. Znači, resetujem te na pola sekunde, odnosno stavljam tu defanzivu. U tom momentu si spreman da se vraniš i tad ja nastupam. I sad, par meča sam gledao gde ga ljudi fintiraju onog... Ništa, vrati, čovjek kreten, ne reaguje, razumeš, ja kao šta je sa čovjekom, baš sam konstatovao sa trenerom to, znaš, uopšte ne reaguje na finte, nego čeka da ga udariš, bukvalno primi udarac, ne vidi zadnje, znaš, što, mislim, ima smisla, zato što ti kad udaraš svakako rizikuješ i otvaraš se negde, na svaki udarac ti praviš na sebi rupu. Ali opet, brate, pustiti da te neko udari, znaš, onako malo čudna taktika je. Generalno mislim da će biti ključno da kontrolišeš distancu, jer si viši. Jeste. Da ga držiš na tom nekom ustojanju gde ti možda ga dobaciš lakše nego on da može priđe tebi, jer on tebi baš mora da uđe. To jest mora skrati maksimalnu distancu, jer ipak 185 u poređenju sa 192-3, koliko si ti, znaš, razlika je. Pritom imaš i veći raspor ruku. Opet kažem, on je dosta onako nabijen, nije opasan na nogama, znači dosta je onako jednoličan, možemo reći, borac za kickboksera. Da, za mene je generalno mnogo jednoličan, veoma jednoličan, ali ja, brate, mislim da bi mu isto tako klinč napravio problem. Njemu? Da, zato što svi beže od njega. On je navikao vidjeti borbi gde su ljudi u kontri, gde su ljudi u povlačenju. To jest gde idu ljudi unazad, a on ide napred. Ako staneš u mestu i pobiješ s njim, šta on? A vidjet ću. Vidi, otvoriš meč s nekom taktikom, vidiš da li ide, ako ne ide, onda, brate... Snalazi se, menjamo. Generalno, kažem, gledao sam par njegovih mečeva, onako, atipičan je, čudan je, kažem, opet, tebi je sad ovo prvi, ajde kažemo, prvi profi meč na tom nekom nivou, verovatno su biti malo i treme, malo i nervoze, malo svega, ali mislim da imaš apsolutno šanse, čak što je, da. Šta je njegova, na primjer, prednost i iskustvo, definitivno, eto, to smo pomenuli, čovjek ima koliko, 32 meča. Ne znam, gde si našao to? Na Gloriju sam baš gledao. Znači, čovjek ima pritom i stariji, ima godina, nakupio nekog iskustva, međutim, gledao sam taj One Championship. Dobro. Zašto sam pomenuo taj meč, jer u smislu isto je više borac, znači tvoja je konstitucija do duša, ona je mnogo lakši, deluje mi lakši. Oni su radili tu do 102 kg. To je light heavyweight bio. Tako, One Champion ima taj light heavyweight do 102, ima heavyweight plus
preko 102 kg, do 120, oni nemaju preko, znači ne smije da se ide preko, ako neko ima preko mora da skida 120, tako je, s tim da u tom meču, to jest Kriklija, to je jedan zlotvor, brate, znači borac je na preozbiljnom nivou, ali on ima 2 metra i mislim da mu je raspor ruku nešto 2.10, na primjer. Tipičan košankaš. Vidim, kao orangutan, znači vuku mu se ruke po podu. Ja nemam toliki raspon ruku, nemam baš takvu mogućnost kontrole protivnika, ali on sve mečeve radi tako. Znaš, koristi svoj rič, koristi svoju distancu. Mogu je baci high kickove, znaš, da, nije... Mislim da su ti high kickovi bili plan za onaj middle kick koji je završio meč. Da, u stvari sad, da, ja kao Da, pravo si, znaš kao. Taj meč sam gledao, bio mi onako zanimljiv, prvi meč koji izađe kad kucaš Murata, a ajde, Murat ko Murat, nisi... Ideš u boj protiv Murata, jebate. Ideš kao, možeš biti kao Marko Kraljević, jebate. Otići tamo i sk. Da. Nemoj nož samo nositi. Ne. Izbacit će ti. Dobro, šalu na stranu. Kako, kada putuješ gore, u kom programu se završavaju pripreme, kakva je organizacija, da li ide neko s tobom u pratnji, ko ti u uglu, daj malo da bude reći. Šalim se. Putujem 26. To je, ja ne znam koji je danas, 16. S 10 dana. 10 dana. Da, 17. danas, s 9 dana. Da, 9 dana. Putujem 26. i 29. meč, znači kako izgleda to inače, kada stigneš na profi meč, prvo imaš neko čekiranje, akreditaciju, onda ti prilažeš medicinske testove koje si već slao naravno mailom, onda ti oni odrade neke medicinske testove, pa merenje, moraju da provere sve, možda ti vade krv ili šta znam, nije ni bitno, smeštaj, pa fotografisanje, pa face to face, pa onako kompleksno. Da li imate vaganje? Pa imaš, ali to je pro forma. To, pa zato sam te pitao. Mislim, samo za medije više nego za, nije nepotrebno. Ali opet je, da. Onda, kako teče program, to si mi pitao drugo. Pa u suštini, ja sam tokom ove nedelje završio, imam 2 trenera. Prvi, rekao sam, Nikola Pavković je trener kickboksa, ali drugi meni mnogo bitan trener je David Radulović, s kojim radim skoro 2 godine. To je trener koji me sprema kondicionalno. Znači, s njim radim kondiciju i snagu. I mentalno, mogu da tako je, zato što postali smo prijatelji, družimo se već dugo, on mi je onako kao stariji brat, mogu tako kažem, izuzev kad smo na treningu, tu je baš trener. Tu je brutale. Pa tu je trener, tu ima autoritet potpuno i nadano, tu slušam i radim, ali kažem, van toga je tu za mene za bilo kakav problem, znači pomogao mi je milion jedan put, usmerio me, saslušao, kako god. David Radulović je drugi trener, s njim sam prošle sedmice, to jest još uvek, prošle sedmice završio poslednji kondicioni trening, mi ćemo sad samo udržavati snagu i malo taj kardio, a fokus će biti na toj specifici ovih narednih 10 dana, odnosno boksovanju. Radim jake treninge kickboksa, jake za pluća, ali ne jake u kontaktu jer ne želim sad da se povredim, tako je pred meč. Završio sam poslednji jak sparing u ponedeljak, i uradio sam posle toga još jedan sparing, ali u ponedeljak je bio poslednji jak sparing i tako da će se ovo sad biti samo održavanje forme u suštini. Psihički pripreme. Tako je. Sad nam ide Nikola Pavković i on je pozvao još jednog prijatelja Turčina da bude sa njim u uglu, samo da bi pokušao da... Nešto čuje između redova. Da čuje na prve, jer inače znači trenerima dosta kada mogu da čuju protivničkog trenera i savjete koje dobije iz ugla, znaju kako da nas usmere onda u meču. Super. Generalno sad rekao si, ajde opet si se dotakao toga da si promenuo trenera i generalno klub, jel? I da nije bilo te sujete, ne znam da si upretio priču Alena Babića, boksera. A znam da je bio, da, on je otišao... Tu je, na primjer, sujeta, nešto što je pokvarilo. Jeste, zapravo taj njegov trener... Leonardo Pietra. Tako, Leonardo, koliko sam primetio, čovjek je jako inteligentan, veoma iskusan u sportu, napravio ozbiljne šampione. Gledao sam nekoliko intervjua i podcasta sa njim, ali mislim da imao problem sa svakim borcem koji mi je otišao iz kluba. Znači, ne znam, od Mirka Kroka, pa ga pljuje, pa Alen pa ga pljuje, pa ne znam, Hrgović pa ga pljuje, pa pa ga, znaš, brate, mislim, pljuje. Ne može biti problem da je problem u svakom osim u tebi. Tako je,
Pritom, to što si ti rekao, tebi nema problema ni da odeš negde drugde da treniraš ono tamo, kod njega je to, na primjer, bio konstantan problem, jer je Alen odlazio gore, u kampove gde to baš negodovo i konstantno ta. Veletić koji sparinguje sa nama, Dušan Veletić je sparinguje sa, ne znam gde je on sad. Alen Babić, sad iskreno ne znam, nije tačno, nije se pojavljivo, ja ga pratim kroz podcast. Sad je bio kod njega u kampu i baš sam gledao neke sparinge i to dečko je drastično napredalo. Babić? Znači, taj borac sad i pre 2 godine i pre 4 godine... Baba je glava, brate, ne ono što čovjeka ne voliti, kakav je sević pravi. On i ja smo gledali backstage-u Dimac 02, kao stavit ćemo potpis, evo te. Šta? To. Mi smo gledali Alenove meče onako dosta često, zanimljivo onako borac, tvrdo, idemo da se pesniči. Ide napred, znaš, ima to neku filozofiju da baci više udaraca od protivnika. On konstantno radi. I da ga slomi tempom, što negde ima smisla, ali i rizikuješ tako. Znaš, međutim, on je toliko usavršio taj stil sa tim pomeranjem tela i to slavo prima udarce, a zadaje mnogo. On baš radi, on ceo meč radi. Ludi. Pričali su o statistici kad radi sparing i kad radi meč. Neću da lupim sada, ne znam koji broj udaraca za 3 minuta, nerealno. Znaš, svaki borac bi pao na pola runde, brate. Ja sad ne znam da li si gledao njegove sparinge kad rade oni i Dicmo. To ljudi moji, to je ozbiljno tuča prvo. Oni ne rade sparinge, ne, to je tučnjava i to je to bacanje udaraca. Ali samo moram da te, sad, da niko ne skuti pogrešno od boksera, ne znam koga, možda dođeš na naše sparinge. Možda da vidiš naše sparinge. Kickboks je daleko najteži sport od borilačkih sporta. Pa, znaš kako izgledaju naše sparinzi? Lete glave. Jako loše. Znaš, kad posmatraš sa strane ne bude ti svejedno, a ne kad si u ringu. Zato što statičnije od drugih sportova, u boksu imaš to kretanje, izlaske, napred, nazad, klackalice, eskivaže. I samo su ruke. Ovde, brate, stani i šutiraj i udaraj, i šutiraj i udaraj, do sutra. Baš su nam tvrdi sparinzi. Kažem, mislim, ja sam gledao njegove, pa znam koliko se udaraca baci, na konto toga se se nalazio. A ne, to njegov stil je specifičan, baš i atraktivan jako. Baš je, mislim, Babić. Sad ti kažem dalje, nema čoveka... Možda vidiš naših Babića. Imamo i mi Babića, a? Da, imamo i Babića. Njih dvojicu zapravo radili meč jedan protiv drugog. I ovaj Babić je... To je bilo amatersko. Da, amatersko, i ovaj Babić je izgubio podeljenom sudijskom odlukom naš, a znam da je tad bio na lekovima. Ozbiljno bolesno. Ali on isto, s njim nije nikako prijetan sparing. Znači to, prije 2 nedelje smo radili poslednji sparing i sad bilo nas 5 na sparingu i sad menjali smo se na svaku rundu i prosto sa svakim odradiš s nekim 2, s nekim 3, s nekim 4 runde, kako se pogodi. S njim sam uradio 2 runde. I završio se trening i oko gledamo se. I kažem ja, rekao, brate, ovo je prvi sparing da se nismo pobili. Kaže on, pa o tome sad i razmišljam. Znači, bukvalno je to prvi sparing da smo radili mekano, znaš, da je bilo zezanje. Obično nas dvojica zakrvimo, onako, neprijateljski, a volimo se, prijatelji smo, stvarno smo. I super je što imam dobru ekipu, baš nema sujete, koliko god jako da radiš, tvrdo da radiš. Znaš, ti ideš, sport je takav da možeš da povrediš nekoga, ali ako se desi neki nezgodan udarac ili vidiš da neko nije dobro, staje se, oporavi se polako, pa ćemo sledeći put ili ćemo nastaviti. Znaš, baš se onako vodimo računa jedni drugim. Pa ne mislim, to je sport u koju svaki sekunde možeš ako da povrediš. Pa da. Dovoljno je malo da promašaš šta gađaš i da ode po zlu. Ne, dovoljno da pogodiš. U suštini da. Kakvi su, sad bi ova ekipa sa podcast inkubatora pita ga za stoleta, da znaš za tu foru? Ne znam šta. Bila je fora podcast inkubatora. Samo oni reptili da ih jašu. Reptili, da. Bila je fora, pošto Stola je bio prvi borac iz Srbije koji se tamo pojavio, i bio je, ajde kažemo, jedna od zvezda koji su podigli čitavu priču. Ali ne samo to, nego i čitavu priču podcast inkubator, znaš. On je stvarno bio taj... I oni su ga potencirali. I onda je bilo pite ga za stolete, to je bila sprdnja, razumeš, pite ga za stolete. I to je postao ongoing meme, gde se svi sad sprdaju pite ga za stolete. Da god se stole pojavi, uđeš dole u komentare, pite ga za stoleta. Stole je sad odradio, ajde to da prokomentarišemo ovaj meč, to beše Brave organizacija. Jeste. Kako si ti to vidio? Pa on ima ugovor sa KSV-om. Tako je, ali su ga pustili da radi ovo. Tako je, trebao da radi u KSV-u meč, međutim protivnik mu se povredio, nisu mogli da nađu zamenu
I Brave je sticajem okolnosti dolazio kod nas. U Beograd. Da napravi event, tako je. I pitali su za njega ili su oni, da su oni pitali ili su se oni ponudili, ne znam nije kako funkcionisalo, uglavnom dobro došao je Brave u takav meč. Radio je meč sa njihovim šampionom, dečko imao 9-0 do tada i mislim 9 nokauta svi mečevi. I ali pozadina toga je malo veća. Čovjek je svetski amaterski prvak. Ja mislim da li jednom ili dva, ja mislim da jednom svetski amaterski prvak u MMA-u i prvak Rusije i ne znam čega u sambu. Sambo je jako sličan MMA-u, veoma grup sporta, hoću ti kažem da je neko ko ima mnogo iskustva. Ispalo je da ima, na primjer, 150 amaterskih mečeva, što je baš ozbiljno iskustvo. On je prihvatio taj meč, brate, dao je ozbiljan meč publici. Ja sad izvinim što se prekidam, ali ja sam bio iskren da ću to stolo da vidim. Vidi. On je jako lepo otvorio meč, počeo da ga načinje, počeo da ga gađa. Našao ga je samo što on je borac ne pada od jednog udarca, nego mora da to bude 1, 2, 1, 2, 3. On je gađao tim jednim i čak ono kad ga je pogodio i bacio na pod, ti vidiš da je čovjek ustao bez problema, a s tim da ga je pogodio tako još 2 puta, veruj mi da ostao bi na podu. Šta se desilo? Ništa, vrate, ja bih to nazvao, nije lucky punch. Znači, dečko je našao, video da Darko u tom meču, ne znam zašto, mnogo spuštao glavu. Jeste, da. Tako, valjda je mnogo duži od njega i mislim, znam kakav je Darko, voli da primi po gardu i da vrati kontru. Mislim da je to i čekao, ali u tom primanju, znaš, on se klupča, savija se malo i ovaj provalio da to radi, dobio instrukcije, verovatno iz ugla da proba sa aperkatima, probao je nekoliko puta pre toga u meču, pogledaj meč opet, i onda je prošao da je posljednji udarac. Pritom bio je u nekom, ajde da kažem, zakoraku nazad. Našao ga, prosto. Da, ali vidi ovo, Darko išao, da je on bio u mestu, pa da je radio to svojim stilom, znaš, da se stisnuo, primio udarac i vratio, to bi bilo okej. Međutim, on se povlačio i u tom povlačenju, u koraku nazad, je dobio udarac. Znaš, već je bio poluotvorena, glava je ostala dole, prošao je udarac, to je teška kategorija, ne znam. Kako da objasnim ljudima, jedan udarac i ideš na pol. Generalno, mislim, jačinom koje taj čovjek udara, znaš, neki su ga poredili kao gledao i kažu kao Ngannou udara, jebote, čovjeka pomeri iz mesta, baci ga. Velika poluga, ogroman čovjek. Ogroman. Prema se ta sila lepo, da. Ali kažem, kako se meč bio otvorio, to stolo, ovo će stolo dobiti. Odlično, hrabro, tvrdo, odlično, da. Stolo uvek hrabro ide, nema kod njega, nema kalkulacije. To. A si gledao i ostale meče, tu je još Joker je tu nastupao. Pa, brate, onaj njegov borac nije na njegovom nivou, po meni, ali, brate, mnogo lud. Znači, ja ne verujem šta je primio Poljak i kako je ostao na nogama. To nikom nije jasno. Uopšte nije jasno, svaka mu čast. Znači, onaj meč je stvarno bio prelep za gledanje. Mislim, atraktivan za publiku, svaka čast Iliću. Ozbiljan meč i on je dobro pao na kraju malo kondiciono. Ali koliko udaraca bacio čoveče, koliko ovaj premio i ništa. Mislim da je slomio šaku, čini mi se da sam video posle toga. Tako da svakom čast zaslužena pobjeda, on je prekomentarisao na kraju 2 runde čisto dobio. Jeste. Da, baš ga izmatio 2 runde i tu treću, da kažemo da je ovo bio malo dominantniji, ali prelepi meč. Ne, mislim, generalno čita organizacija mi se svidao, ja sam gledao, baš je bilo svetski. Nikada ništa kod nas nije bilo na tom nivou. Baš je bilo svetski. Nikada, vrhunska organizacija. Onaj poslednji meč koji su radili za titulu u Brave su bili neki džiceri, judisti, rvači, ja ne znam šta su. I ovaj meč se odigrao na podu, ceo meč. S tim da meni kao stand-uperu to nije bilo ni malo zanimljivo, ali kažu ljudi da je to bilo na topova nivou. Kažu, taj skill koji su oni imali, brate, da je bio vrhunski. Pa bukvalno za prvaka u UFC-a. Ja generalno, mislim, laici kao ja koji gledaju sport, naravno da više vole stand-up nastavu. Šta ti voliš u MMA-u da vidiš? Pa volim gledam boks. Voliš da se gore... Volim da se pesniče. Pa to je to, brate. Šta voliš da vidiš? Dobar kickboks i dobar boks, jel? A ne neko valjanje, znaš. Nažalost, osim ti kad vidiš Kabiba ili neko ko dođe, znaš, ko je neverovatno dominantan i kao neko ko ne razume, jeli, taj parter, brate, ti vidiš da on dominira, da on kontroliše, onda je zanimljivo da gledam. Znaš, a kad su tu negde, kad se valjaju... Kad su priučeni tu dole, da se brani ili da se izvuče, onda mi to nije zanimljivo. Ali što ti kažeš, ja što nemam veze s vezom u borbi na podu, kad vidiš Kabiba, ti vidiš da je to je sigurno nešto jako. Vidiš bukvalno čovjek, znaš što radi. Maltretira ljude, brate. Maltretira ljude, bukvalno. Izvinjam se malo. Sad,
da ne bubam, ali mislim da se momak zove Nemanja Todorović. Nisam siguran. Momak nastupa u našem SBC-u. Ima vrlo sličan stil. Da, isto tako ume da maltretira ljude. Bio je kod Radina Ronjina na podcastu. Ja isto nisam imao dodirnih tačaka s momkom. Možda je Novosađani. Jeste, kad sam pogledao... Znam uglavnom ove odavde iz Beograda, iz Novog Sada malo slabiji. Pogledao sam podcast, pa sam video Miša je komentarisao mahom sa njim, jel, borbe, i onda I uporedio ga sa... I nije ga upoređivao, ali ja sam kao, daj mi da pogledam, daš, pričao o čoveku u imperativu, koji ima vrlo atipičan, isto neke pokrete bokserske, generalno gleda da prevuče borbu dole, ali nije ranjiv gore. Znači, ni u stand-upu, potuće se. Međutim, kako isto čovjek ume da maltretira, znači, ono, vidiš da izgubi volju protivnika, daj, viš, samo se zaviša. Gledao šta Habib priča ljudima dok ih muči. Odustani, predaj meč, moja titula, moraš da odustaneš, mnogo sam bolji. Predaj, ne možeš mi ništa, predaj. Onda ne znam da li je Gaethje, ali daj da ne lupim sad. Mislim da je Conor rekao predaj si. Kako Conor rekao 10 puta, bre, u svakom meču je pričao. Pa davi ljude i priča sa ovim Dana White-om. To non stop radi. Daj mi šansu za titulu, daj mi šansu za titulu, to non stop radi. Ali to je radio nekoliko puta, ali je pustio jednog momka da ga davi. Znači, uhvatio mu je u giljotinu i, brate, on je držao to i kaže on ga davi, i on je popušta i kaže kad sam se nasmejao, samo je pustio stisak. Brate, on ga je pustio da mu pokaže koliko je nemoćan. To jest, uhvatio ga u nekom momentu i on nije pokušavao to stisati, nego hajde davi. Znači, i on ga davi i kaže kad sam se nasmejao, samo sam osjetio da je popustio stisak i tu sam ga slomio psihički. Brate, generalno ti Čečeni Dagestanci su ono... Mnogo je mentalno jaki. Ali ti kad vidiš njegov život i njegovu veru i njegov fokus na sport, na porodicu, tebi je sve jasno. Kako to komentar? Ne to, generalno, ali nekako ona saga sa Conorom, šta je tu svega bilo? Da. To je toliko meni bilo ružno za gledanje. Zašto mora... Jesi ti bilo ružno, jesi gledao? Pa mislim, ne. Svi smo je gledali. Nego, ružno, ja razumem da je Conor je ono tata, trash talka, pravljenja šova i sve, ali nemoj baš veru nekom dirati, to je baš ono podlo do te mere da, znaš, kao nemaš više, ne možeš dalje od toga. Pogotovo muslimanima kad diraš veru. Pa, brate, njega zanimaju samo pare i to je to. A ne, ni to, ni podaštavanje, na primjer, Stipe Miocića u UFC-u, razumeš, konstantno neko. Zašto ako čovjek ne pravi šovu, zašto... To treba bude sport, jebote, znaš ono... Da, ali je to otišao malo dalje od sporta, kakav sport, brate, ne izgleda ti meč lepo, nisi atraktivan, ne psuješ čoveka na suočavanju i to je to, ne zanimaš se. On može biti najbolji 1000 puta, brate. A koji je to paradoks, znaš, ono kao, jesmo mi ovdje zbog sporta ili... U kickboksu se to pojavljuje sve više, ali na sreću ga nema još u toj meri. UFC je bukvalno... Pa dobro, to je sa Conorom, vrati se, dođe neki showman koji vrati se posle 5 godina pauze i daje mu odmah šansu za titulu. Kako, brate? Pa to je ono što su govorili da je on veći od sporta. Ngannou je izašao iz UFC-a baš do tih stvari. Između ostalog. Da. On je prepucavao se sa Danom White-om. A dobro, to je bilo nešto osiguranje zdravstveno, dajte nam ovo, zašto ovi zarađuju ovoliko, kažu da im... Ali vidi, sad, evo ja sad opet sad dolazi moj moment, biznis varijanta. Ako si ti majstor potpisao taj ugovor, na toliko i toliko mečeva za toliko i toliko para, šta sad hoćeš, što si potpisao? Brate, ti ne možeš da se boriš za... Kad se ti pitaš za ugovor? Kad, brate, napraviš niz od 10 pobjeda, ti se tad pitaš za ugovor. Ti praviš ugovor, kakav tebi ugovor. A zato kažem, šta si se ti, majstore, si ti to potpisao, ispoštuj ti do kraja, pa ti onda pregovara za idući ugovor. A ne, ti si, ja ne kažem... Dobro, ima smisla. Razumeš šta hoću ti kažem? To je deo dogovora, ovaj ti je dao šansu kad si bio... Kakav je ugovor za Glory sad? Prvo što je, finansijski nije onako kako ljudi očekuju, stvarno je smešan. A drugo, brate, držate u šaci, znači ne smeš da mrdneš, ne smeš da kažeš ništa ružno, ne možeš da ih reklamiraš svuda, ne smeš da kačiš snimke ovog, ne smem da vozim skije da se ne povredim, znaš ono... Motor. Ma brate, znači, maksimalna kontrola. Ali opet kažem, to dolazi sve sa... Dobro, to je prvi stepenik. Apsolutno, da, znači, kako napreduješ, posle se i pitaš za nešto. Generalno, kažem, to što se tiče Ngannou'a, ti si sad opet se nadovezao na Glory, to je prvi stepenik. Lako će, to je tvoja ulaznica na veliku scenu, jel? Tu ćeš opet, znaš, da se prikažeš pred velikim auditorijumom i ako to bude sve prošlo kako treba,
onda ćemo lako i onda ćemo se smeti jednog dana, razumeš, i da nećemo ovde pojest, brate. Kako je Plaza, brate, donu podcast inkubator. Uglavnom, Glory kao Glory je trenutno, možemo reći, jel, pa to je najjača kickboks organizacija na svijetu. Vidi, ja bih rekao da je Van jači, ali u nekim drugim kategorijama. One Championship. Tako je, brate, za neke lakše kategorije su, znaš kakvi su mečevi, po meni ne mogu da se porede sa mečevima u Gloriju, odnosno, Glory ne može se porede s njihovim mečevima, ali što se tiče teške kategorije, ovih većih kategorija, ne mogu da pričam. A što je najatraktivnije, najgledanije? Je li u One Championshipu sad Soldić? Jeste. To su isto ljudi tako komentarisali, što nije otišao. Brate, čovjek dobio kintu. Pa da, čovjek dobio kintu, otišao se obezbedi, ovdje će da radi. I stiju kakav je on ugo. Imaju mnogo para. Ja pričam s Radetom, znači ja sam imao opciju da jurim ugovor za Van i za Glory. I kao, ajde, prihvatili smo Glory, prvo što je već početni ugovor u Vanu, a drugo što Rade predobio u meču premiju $50,000, iznenada. I sad taj njihov šef, Vana, direktor, gazda, šta je, nema pojma, on je lud. Znaš, bilo je 3 eventa za redom, nijedan nije bila premija. Nisu mu svidjeli mečevi. Sljedeći event, top mečevi, 7 premija. Sljedeći event, 3 dobro, izgubiš meč, dati premiju što si odradio dobar meč. Da ne gdje pošteno. Car, brate. Oni će, ili će da zgaze i Glory, i UFC, i sve živić da bojkotiraju. Ja ne znam, da. Samo da ne završi kao Pride. Da. Ili K1. Da. K1, kako sam ovo gledam to. Moj ćale isto, inače od svih borilačkih sportova, K1 Pratio, je da. Znaš, jer sam ja od malih nogu uz njega, to je počelo sa Prideom, pa onda i K1 negde. Gledali smo svi Pride, Mirka Krokapa, to je bila prva zvezda Balkana, jel? I Pride koji je bio neka preteča MMA, jel? Doduše još brutalnije je bio, gde nisu ni bilo Krokap se bije, pa da, tu je stvarno bilo onih disbalansa i onda onaj K1 je stvarno bio. To je bila najjača organizacija, ali koja je isto, eto, neslavno završila. Pa da, ne znam da znaš za ovu Senshi organizaciju, tu sam radio 3 meča i 13. maja ću raditi verovatno još jedan, samo da se ne povredim na ovom meču na Gloriju. I oni dovode već godinama, nekoliko godina unazad, 4-5 godina, na letnji kamp, na zimski kamp, na svaki event koji prave, dovode Semi Shilta, Ernesto Husta, Peter Erca, Breso je legende. Sam Greka, dovode zadnje 2 godine i dovode Albert Kraus. I sad dovode još tako... To su baš legende. Brate, ja sam s njima radio treninge, oni me uzimaju uvijek za demonstratora, znaš, kad sam u nečoj grupi kao, ajde ti, znaš kao... I bili su mi sudije u ringu. Ernesto mi je bio u ringu, Peter i, brate, i Semi Shilt mi je bio sudija. Lepo iskustvo. Pa to nije, mislim. Postoji neka priča da će Shilt, Ernesto Hust i Sam Greco praviti neku K1 ligu u Japanu, a samo za teškaše. Opa. Da, nešto su meni spomenuli kao da me računaju, to je bilo, sad vidjet ćemo šta će biti od toga. To bi bilo uši. Da. Dobro što sam su za ovo, tako da... Dobro, da. Meni je, ja sam uvijek bio onaj lik koji navio, ja sam uvijek navio za Badr Harija, znaš. Zato što je bio čovjek... Ti si zlikovac. Ali zato što ja volim te likove kad mu se pomrači, gotovo, sklanjaju se, nema. Pritom, to je bilo finalni meč, to Remi Bonjacki bio. Na nekom turniru, šta? K1 je bio i to su dodelili... Šutlo, zgazio. Kad je nastavio nakon što je bio kon, kad je nastavio da ga pegla. Jao, brate, ne znam da je Remi, ja znam da je... Remi Bonjacki ili neko od tih... I ovog još jednog je, bre... Na vrh mi jezik. Šutnom, bre, dok je bio na polu. Mislim da je Remija isto, da je 2 puta to uradio. Ali Badr Hari, mislim, ja nisam takav, kažem, ali napred to onda bi bio paradoks, znači ja bi trebao navijam negdje u MMA-u za Conora, ne. Ali Badr Hari mi je bio uvijek onako, to mi je nekako... Dobro, meni je u UFC-u kad vidim Nate Diaza, Masvidala... Da, te ljude moraš respektovati, kad ih vidiš... Ne, dobro, oni su ulični. Ti još da 100 dijabole, brate, znaš ono. Ali, brate, oni su pošteni, oni nisu džukela. Badr Hari je bio džukela, bukvalno. Brate, on je bio loš lik. Glumio loš lik. On je bio loš lik. Do jednog momenta, pričali su mi, izvini, slušao sam podcast, mislim da je onaj Milan Strongman pričao o tome, da je baš rekao da je bukvalno bio loš lik do momenta dok nije radio meč sa Peter Ercom i onda pobedio njega i on savio se i kao ljubio pod i njemu stopala
zato što je pobedio, jer mu je bio uzor, znaš, i kao tog momenta, ono, neki switch, pošto ili je sazreo. Verovatno je sazreo, znaš, ono, bio je klinac napaljen i došao sa ulice i... Ali je bio opasan, dugačak. Da. Bacao kikove, one, kad se setim ti. Atraktivan, opasan. Ne, generalno, taj K1 je bio, to je najatraktivnije bilo nešto što si mogao gledaš, što se tiče borilačkih sportova. To je bilo ono, nema valjanja, što bi Moćale rekao, znaš, on ne gleda MMA samo zbog toga, znaš. On će pogledat će neki ono, kao dobar meč, znaš. Ali sad da će on, da ga vidiš, da on gleda baš ne voli on, daj ti, brate, smo tučamo stojeći, ruke, noge i to je to. Za njega je ono, K1 kickboks, kraljica borilačkih sportova. I zato je ono, MMA kao, nije mi to nešto. Pipu se s novim telima. Da, ono, valjaju se tu dole, razumiješ, šta, ono, nice šta tu deša. Ja klinac, gledam one kečere, brate, to je... A da, pa to smo svi gledali, Ja se ložim, ne znam, je Randy Orton. Ja nisam verovao kad su mi pričali kao da si to kao fake, da, slušaj. Ja kao, ne znam, John Cena, znaš koga sam najviše, Triple H sam volao najviše. Ja sam John Cena, Triple H, Undertakera. Da. I bio onaj Umaga, brate, i bio onaj steže glavu, onaj kreten. I ja se ložim, gledam to sve vreme, klinac, ne znam koliko sam imao, 5, 6, 7. Ma da, pa to smo svi gledali. I Čale mi, znaš, osmarao me kad vidi da gledam to i kao, nemoj to da gledaš jednom, nemoj to da gledaš kao namešteno. Kaže, šta bre namešteno? Pa vidiš kao da lupaju nogom, oni Ja kažem, tata nije, bacaju se, svi se ložimo napolju, padne sneg, brate, bacam ljude ko Undertaker, brate. Kao to nam ne trebaju nam strunjače. I kaže on, jedan dan sedne pored mene, kaže, vidiš da namešteno? Kaže, nije, kaže, pa kako nema krvi? Perok ne znam, i brate, uzme daljinski iz ruku, liste, nađe mi neki boks. Pukla arkada, brate. Nos, ide krv, znojavi, razumeš, on pada od umora, ovi ga nameštaju, krpe ga u ćošku. Kaže, i tad sam skapirao, znaš, ali baš sam se ložio. Isto, ja sam ti bio paljevina za to, znači, to smo gledali i kako to, kad ti neko govori kao ma te nije, gledaj kako se tuko, ovaj je umro. A oni su zapravo bili samo jako dobri glumci. I jako dobro su pisali scenarije. Znači, to je sve scenarije, to je scenarije. Brate, znaš šta je najluđe od svega, što sad vidimo na lude Amerikance danas. Odrasle ljude. To prate, znaš, cepaju majice, vrištiš, ti vide šta se dešava sa ljudima, brate. Ja sam gledao kod Joe Rogana je bio Undertaker, sad ne znam kako njegov pravo ima. Pa je onda pričao kako on generalno ušao u to, kako to počelo, znaš. On je na početku uopšte nije bio taj lik. To su oni njemu smisli, on treba da bude neki potpuno drugačiji lik koji nije imao ništa specifično. Izvini, malo smo spomenuli da je UFC show i da se vrti to kole. Znaš da su potpisali ugovor sa... Video sam to, ali nije mi to... To sad... Se sećaš onog? Prelazi granice sporta, to je sad apsurd potpuno. Znači šta će oni sada raditi, da ubacuju vjerojatno Conora, Khabiba ili što mislim da Khabiba neće. Ali znaš šta ne govoriš, stajao ti tamo pa će polomit će nekog tamo. Neće, glumit će oni isto, pa glumit će isto ko što je Tyson glumit. I on je bio kod njih tečere. Da. A čekaj, kako se zvao? A dođe prebije 15 ljudi. Znaš da je bio onaj jedan, što je bio u tom američkom rvanju, posle u teškoj kategoriji u UFC-u? Brock Lesnar. Da, on se tuku u UFC-u. Ne znam da li prvo bio u UFC-u pa tamo ili obratno. Ne znam, ali znam da je bio ja sam za njega čuo prvo preko američkog, pa onda kroz UFC. On je baš ovdje, da. A generalno taj UFC, Steroidaš. Kakva je to priča, brate? To je priča od Ultimate Fighta je postalo najjača organizacija što se tiče borilačkih i iz finansijskog aspekta na svetu. Sećaš ti tih početak, to je bilo ovi karatista, judista, to je bilo svega. Da, dolazili su svih sportova. Malo nisam previše pratio, ali u suštini, znaš, kad se pojavi neko tako sa dobrim parterom, dominiraju. Da. Sad ljudi znaju da brane to i malo drugačije. Ma ne, generalno, mislim, razvijanjem interneta... Ni regulisana pravila, adekvatno. Da, pa dobro, to su bile te preteče, to su braća Fertiton održali. Mirko pričao o tome, Mirko Krokap. Mirko Krokap kad je došao u UFC, to je već bilo razrazina priča, što se kaže. On je tad sa tuku Pride-u. Sećaš Bob Sapa, brate? Kako se ne sjećam, brate? Znaš ti ja sam plakao kad sam bio mali? Čali ja gledali meč prvi neki, tipa među prvima kad se pojavio Bob Sapa. Ja bio baš mali. Brate, u jednom od prvih mečeva je tako prebio Ernesto Husta. Pa sad da li bio taj baš meč?
Ali ja nisam stigao, ja nisam gledao meč. Ja, kad je on izašao, ja bio mali, baš bio mali, nisam ono išao tipu u zabavište ili tako nešto, to su 2000, prva, druga, ja 3-4 godine. Ne, da. Ja vidio na televiziji tu pojavu Boba Sapa, sad vi koji ne znate, slobodno googlajte, to je čovjek od 2 metra sa 150 kila. Ne, 180 kila imao, ja sam googlao. Mišića. Ma da. Ali to su mišići ljudi, čovjek se bavi američkim fudbalom. To nisu ono mišići, znači, doslovno čovjek ima pločice mu se ocrtavaju. Crn kao noć, ćelav, znači nema dlake jedne na glavi i čovjek se pojavljaju ovako na televiziji, ja dete od 3-4 godine, kažem ti. Ja to video na televiziji. Tako hoću ja. Ne, ja to počeo da plačem i pobegu u sobu, kunem ti se životom. Evo, ko posluš mog oca, pite ga, seća se toga, danas se setimo toga, smijemo se. I onda meč legendarni, mislim legendarni, za mene je legendarni, jer sam ja tad bio mali, razumiješ? Legendarni meč Mirko Krokap uzima i ubija ga od batina. Kada mu je slomio rebro, da, Milky. Znači, ubija ga od batina i ti kao klipan mali od 3-4 godine, kao ništa ti nije jasno. Kako ovaj od 180 kila ubio ga ovaj sa 105-110? Ubio ga kao volavku pusuje. Milku legenda, brate. Ali to je da, tu je već počelo da se paradira sa tim, ajde malo nekog da priučimo ovo, pa ga ubacimo kao show. Otuda to... Da, i to su sad ovi, kako ih zovu bre, freak fightovi. Da, u tome će Vasa Bakočić biti bog otac. Vrlo verovatno, kad završi s ovim Bernaklom, verovatno će početi to. Čovjek je, znači, stvoren je za to. Brate, sad... Toliko je karizmatičan, sad radi u Madu i pobedi meč, brate, ti stvarno vidiš da on ima ozbiljan skill i ozbiljno iskustvo. Ti vidiš, došao je hrvatski borac, napaljen, mlad, hoće da se pobije, ne znam, 20 godina, ali, brate, hrabar, blesan momak. I, brate, koji sve vreme finti, recimo, vidiš Vasu koji on... Brate, ne troši se, on toliko ima iskustva u ringu da se on... Čekaj, pričaš za poslednji ovaj meč? Pričaš za poslednji meč. Da, gledao sam. Ne troši, dečko čekira, eskivira, propusti ga, uperi prst u njega, sprda ga, znaš, pokuša, da. Peca ga. I onda ga nokautira, to je pobedio meč i izvinite sad, penje se na žicu, daj mikrofon. Jebo pas mater onom koji izmislio rukavice. Ko izmislio rukavice, jebo pas mater. Ja, ko slušam, znaš, ali to je on, brate, on je folirani, znaš, nije fake, to je on. Ali zato ga ljudi i gotive, zato što vide da je to, razumiješ, nije folirant. A mnogo... Znaš ko mi se nije svidao? Gde, na kom eventu? UFC, jel Cormier bio tako probao neki trash talk, pa to ništa, ni na šta nije ličilo. Mislim da je to bilo protiv Mijočića, nemojte me držati za reči, ja više imam toliko u glavi stvari i podataka da se to sve meša. Ali tako kad vidiš nekog kome to ne priliči, ko je uvijek bio onako naš... Dobar i sad na silu rad, da. Nema potreba. Ti si dokazao da si dobar, ti ćeš zbog toga svakako da uzmeš kintu. To što ćeš ti kao, svako će da gleda Cormier, zato što je čovjek bog otac, razumeš? Nema potrebe da to radiš, brate. Ićemo da te gledamo zašto si dobar. To jest nećemo ići plaćamo pay-per-view. Šalim se, u Srbiji niko ne plaća pay-per-view. Sad su napravili ovaj box match. Ne mogu više da pokretam nija imena, $90 je pay-per-view, brate. $90 za box match. A to misliš na Mayweather Conor? Ne, bre, nego... A ovaj YouTuber? Ne, nije ni on, bre, nego je ozbiljni bokser i bit će ozbiljan meč. Ja, bre, ovaj mali brzi, najbrži Garcia sa, ne znam kako se ovaj drugi. Sad sam ne znam na koji tačno meč misliš. Sad će ovaj YouTuber da radi s Diazom. Tako da, vidjet ćemo sve što uvijek. To te, ne mogu, ja sam malo onako, ne volim te clickbait, fore, trash talk, znači ja volim ono da je sve... Ja to sve pratim, znaš, na sekundarno. Isto tako, periferno. Kickbox mi je ono, primarno. Fokus. Da. A ovo sve pratim što ti kažeš tako periferno malo. Znam kao što se dešava, ali nisam baš u tome. Da ponovim onda opet, Rotterdam, 29.4. Mislim da će na Arena Fightu biti live prenos. Znači, MTS korisnici jebi ga, vi što ste na SBB-u ko vas jebe. Neće Đilas da plati Arenu, gledajte Euroligu na sport klubu i Eurocup, MotoGP, Formula 1, uskoro će biti podcasti za Formula 1, pa ćemo da pričamo. A da, uglavnom naćete stream, mislim. Pa vrlo verovatno da će biti. Svi će to da gledaju, Aca i ja smo se već dogovarali. Da. Pa ja čim sam video... Sedite bre negde u kafiću. Pa verovatno će i on sad, obzirom da te upoznao, vi se niste poznavali, backstage gori. Smorio sam. Da, čovjek, aj završavajte. Šalim se, ali...
zato što on, pa ti si beše sparingovo isto išao, malo si trenirao, imaš i rukavice kod kuće, ne? Kako ne, brate, imao sam 2 godine. Kao imam rukavice kuće. Pa ne, znam da on čovjek voli, ja sam njega navuku na Babića isto. U Zemunu? Da. U Pikiju? Tako je. Ja sam njega navuku na Babića, znaš, zato što ja babu znam. Ja gledam podcast Inkubator, čujem se s Raletom manje više, evo Rale, to je knjiga Psihodelici. Aha, Da, Rale treba isto uskoro da dođe, kad bude dolazi. Gledaš možda kliniku? Kliniku? Podcast. A to nema više, ne? Dobro, ne znam da... Ono pre, kad je bilo Joce Ninja, da, gledam. Bio je Rale kod njega. Znam, bio sa Isaacom, brate, Isaac priča mađarski. Pa znam, ne, Rale je mnogo velika glava, verujte mi. Rale kad dođe u ovaj podcast, onda ovaj podcast dobija kuma, jer jebeš podcast u kom Rale nije bio, brate. To su činjenice. Tako da Rale će isto da dođe, rekao mi je prvom prilikom kad bude u Beogradu, to ćemo da snimamo, ali kažem, ja gledam podcast Inkubator, bukvalno dok je Deja Redžić bila tamo, to je među 5.000 subscribera. Ja, brate, uglavnom gledam sa ovim... S Petrakom? S Petrakom, pa ti gledaš s Petrakom zbog borilačkih specijala. Ja, kad su bili ove neke sprdnje za ovog njihovog Jungle Mana, bre, ovog. Za ovog prevaranta. Da. Jo, bože, stade mi mozak. To sam gledao, znaš, ovaj isečki porata, čovjek nije normalan. Čovjek laže. Brate, si gledao ovog našeg, bre, ludaka, što je pisao u Dripačku rapsodiju. Bre, kako ne, Bilanović? Kakav bog, brate, bog. Čim uzmem prve neke malo veće pare, idem gore kod Bilketa. Idem kod Bilketa, tura po Južnoj Americi. Da, on je kraj. Ali on je Rim. On je Rim. Znaš, a ovaj, jebote, kako se zove čovjek? Sad sam ja zakucao, brate. Ja sam totalno zakucao. S dredovima, onaj matori, brate, što je... Ko može da fejkuje sve ono, jebote? Ne, ajde, okej. Ma imaš, bre, Roze Kiboko, ti se zove na YouTube kanal koji ga troluje. Te napravi čovjek kanal da ga troluje, ekspozuje ga u svakom klipu. Čovjek ode u onom, na nekom... Ode u šumicu, kaže, ja sam u Amazonu. Brate, kaže, u ne znam gdje u Južnoj Americi, da li nije ni bitno, ajde, Peru. A znaš da je on kao trenirao plazu na početku, pa se hvalio s tim... Muay Thai? Muay Thai, da. S plazom je tu bila priča, presmešan čovjek. Sok. Sećaš, to su bile fore za laktove, bože mi sad čuvaj. Uglavnom da, ti gledaš sa Petrakom, ja sam s Petrakom isto radio live intervju za vreme kad je bila korona. Dobro. Pošto sam ja vamo među grupom admina što vodi Tekken Sport stranicu i onda kad je krenula korona, mi kao šta ćemo da radimo, ja tada još bio u Budimpešti, nisam ni živio u Srbiji tada. I Petrak... Kada je to bilo, brate? Pa 2019. ne? Da. Kao ono jek kad je krenuo, ja sam se doselio u Srbiju nisam se doselio, vratio sam se u Srbiju, jel? 2020. Da, 2020. leto, kraj leta i završio sam faks, diploma mi stigla tipa septembar, oktobar, novembar. Dok sam platio dok je prošlo kao... I 2021. sam se doselio ovdje počeo sam... Diploma mi je stigla. Pa zato što treba sam da idem na ceremoniju, ali nije bilo ceremonije zbog COVID-a, ništa i onda mi poslali na DHL i stiglo I onda sam posle toga došao ovdje. Tako da, uglavnom, Rotterdam 9.4. kao papagaj, ćemo da gledamo. Ja kad sam video, glupo, ja ne volim te fore, da tagujem, delim i to, video sam svi živi, brate, 1000 ljudi te je podelilo. Ja sam mu poslao poruku, rekao, Biro potpisao za Glori, čovječe, rekao, to ti najčešće, znam da on ne zna, čovjek ne prati to. I onda, tako da smo se tad već, odmah sam ga rezervisao. Hvali se sponsorima, Sponzor ovog podcasta Renta Car Grande, najpovoljniji renta car u gradu Beogradu. Širok asortiman automobila, moguće rentiranje na duži period. Proverite sajt. U opisu svi korisni linkovi. Link Birofu, također Instagram dole, to ćete sve da nađete. Generalno bit će oni potpisi, pokrivalice upisano. I to je to, ništa, završavamo, vidimo se utorak naredni za vas što gledate. I posle meča. I mi se verovatno vidimo posle meča, sumiramo utiske. Da će Bog. Ništa, drugari, ajmo Sveto trojstvo YouTube-a, like, share, subscribe, svakog utorka u 7 standardni termini, svi koriste linkovi su dole, donacije, humanitarni SMS, ko može, pa se vidimo narednog utorka. Ćao!